Ja sam počela da jašem jako mala, zato što, da, to je ona smešna priča, svi smo imali nekog dedu na selu i taj deda je imao konja, ali meni se to tako zaista desilo. Ja sam počela da jašem, pa ne znam, otkako se sećam, ja nešto jašem, pomalo. A ovde u klubu sam počela da jašem sa 11-12 godina. To je konjički klub Beograd. To je konjički klub Beograd. Videli smo tamo ima mnogo pehara, ali to je jedan od uspešnijih klubova. Pa sad ima puno pehara, ali što kaže, klub ima i dosta godina. Uspešan je samim tim što i dalje postoji posle 50 godina. Jeste, mislim, bilo je uspeha, ali ne sad na nekom, bog zna koliko, značajnom nivou. Znači to, do Balkanijade i toliko. Vi ste učitelj jahanja, a i takmičar u preprskom sportu. Preskakanju i preprskom. Jeste. A možda upoznate gledalce koje sve postoje discipline i koje su olimpijske discipline? Olimpijske discipline su preskakanje prepona, dresura i 3D event. Što se kod nas ono nekad zvalo militar ili konkur komplet. Ta disciplina praktično objedinjuje prepone, dresuru i kros i fizički je najzahtevnija i za konja i za jahača. A Međunarodna konjička federacija priznaje još disciplina, priznaje vožnju zaprega, voltižovanje, sad ima i ova western disciplina reining, ranije je bio i neki tent pegging i neko point to point jahanje, ali da kažemo, sada je ovih 6 ili 7 disciplina na programu Međunarodne konjičke organizacije. Da li je teže ili opasnije ili napornije za jahača, oni koji, džokeji koji su jašu na trkama galoperi ili vi koji preskačete prepone sa konjima? E pa sad je to nezahvalno pitanje, da li je naporniji biciklizam ili waterpolo. Ajde da kažemo, možda ovo preponsko ili turnirsko jahanje traži više znanja. U smislu da duže se uči, duže se konj sprema, zahtevnije je. S druge strane, džokeji i galopske trke, to traži i hrabrost i snalažljivost i naporno je, često je i opasno. Molim da nam objasnite suštinu i takmičenje u preponskom jahanju. Šta prosto, se to ocenjuje? Prosto, treba apsolvirati parkur bez kaznenih poena u što bržem vremenu. Parkur je, aj kako da ga nazovemo, poligon, prostor na kome imate određeni broj prepona koje su raspoređene po nekom redosledu. Znači, vi treba sve te prepone da preskočite čisto, što znači da vam konj ne sruši ili da vam ne odbije poslušnost na preponi, za što kraće vreme. Ko je išao s nulom, znači bez kaznenih poena i u najboljem vremenu, on je pobedio. A čitao sam pravilnik o preponskom jahanju i tamo piše da vi možete da dobijete i opomene ako više od 3 puta udarite konje ili mamuzom, ili to tačno, ili kako? Pa prosto, znači... Vodi se računa i o dobrobiti konja, ili tako? Vodi se računa da to jahanje ne bude surovo, znači ako nešto treba konja da redresirate, redresirate ga kući, a ne na takmičenju. Je li vam se desilo vama na takmičenju, to je verovatno jedna od težih situacija, da konj ispred same prepone stane, šta se tu desilo zapravo? Pa mislim, možda ima milion faktora, može prosto većina konja počinje da staje u trenutku kad im je teško. Zašto mu je teško? Da li ima neki fizički problem, bol, strah? Može da bude, možda jahač promašio na ilazak, nije došao u dobroj kretnji na dobro mesto za odskok, pa je konju
teško, vidi da ne može da skoči preponu kako treba. Ovi pametniji će da stanu, a ovi manje mudri će da se odraze, pa možete da se nađete u nebranom groždju, da vam konj upadne u preponu, da padne, se povredi. Znači, ovi pametniji kad vide da... To su negativni poeni, jel' tako? To su negativni poeni. Ranije je treće stajanje povlačilo isključenje. Sada, ako vam konj stane drugi put, poklonite se, izađete i vežba i za sledeći put malo bolje. Kada dođete ispred neke prepone, vi tačno morate da, kao onaj trkač, 110 metara s preponom, mora ipak da to izmeri, da zna kada će da... Pa meri konj prirodno, ali prosto meri jahač, znači godine, iskustvo, to se uči, ali znači treba i prosto iskustvo ne može ništa da zameni. Da vidite na ilazak, znači da nađete dobro mesto za odskok i da bude to u odgovarajućoj kretnji, znači da konj ima dovoljno zamaha i impulsa da sa tog mesta lako odskoči, znači da mu date najbolje uslove da tu preponu uskoči kako treba. Kolika je visina tih prepona? Pa kod nas su visine koje se skaču, seniorski parkuri su tu negde oko 1,40 m, juniori skaču 1,20 m, 1,30 m, žene isto tako, deca skaču do 1,10 m, a na ovim velikim svetskim takmičenjima, na olimpijadi, olimpijski parkur je 1,60 m ili možda čak već i 1,65 m. Vi imate tačno i određenu odeću koja mora da se... Pa da, ta uniforma je verovatno evoluirala iz lovačkog jahanja. Znači, ova britanska vlastela kad ide u lov na lisice ima crvene frakove, bele pantalone, čizme su ili crne ili lovačke, znači sa onom brown sarom gore. A ovaj, isto tako se i oblače i takmičari s tim, što? Naravno, frak može da sad bude i crni teget, možete da registrujete boju fraka. Ranije je to bilo malo rigoroznije, evo sad smo malo šareniji nego što bi bilo pre 20 ili 30 godina. A jahači koji su jašu za policiju ili za vojsku, oni jašu u uniformi njihovoj. Da. U preponskom jahanju Britanci su najbolji, je li tako? Pa sad, Britanci su najbolji. Ja bih rekla Francuzi su najbolji, da. Ili Nemci. Ili... Ali dobro, koje 3-4 nacije su najuspešnije u tom sportu? Pa mislim, definitivno Francuzi, Nemci, Holanđani, Belgijanci su jako dobri u zadnje vreme, Amerikanci. Jahanje je malo nezgodan sport zato što tu možete malo da dokupite ono što nam fali. Znači, pare jako puno pomažu. Prosto, znači sad su se pojavile ove zemlje, istok, nafta, znači Saudijska Arabija, Kuvajt, Jordan. Kupuju se jako dobri, jako skupi konji, plaćaju se najbolji treneri, odma se vidi to na nekoj rang listi. A rekli ste da je olimpijska disciplina i dresura. Yes. Ukratko par reči, šta je tu suština? Dresura je možda da kažemo ono i najkompleksnija i najteža disciplina. Ona se izrodila iz tog nekog baroknog jahanja po... Ostala je praktično ta bečka škola kao primjer te barokne dresure i u Francuskoj cadre noir. A ova takmičarska dresura je proizašla iz toga. Znači, tu je... imate program gde treba da uradite određene figure i određene kretnje na najlepši mogući način. Akcenat je na tome da su kretnje prirodne. Za ljude koji apsolutno nemaju pojma o konjičkom sportu, koje karakteristike, recimo, verovatno imaju različite karakteristike koji se takmiče u preponskom jahanju, ovi u konjičkim trkama, kako vi to odredite, zašto je koji konj?
Pa konji se već jako dugo selektivno gaje za različite discipline, za različite sportove. Za ove ravne galopske trke nema tu, trči samo engleski punokrvnjak, ni jedan drugi konj tu ni blizu ne može da razvije tu brzinu. Za kasačke trke gaje se kasači. Za turnirski sport imate puno različitih rasa, ali one su sve po tipu slične. Znači, Nemci imaju nekoliko rasa, Holštajne, Hanoverance, Oldenburge. Francuzi nisu razudili na nekoliko rasa svoj nacionalni uzgoj, tako da je taj francuski konj, da kažemo, ima možda najširi taj gene pool. Zbog toga su ti konji često zdraviji. Više pastuva, više se meša. Nemci su mnogo tu uži i selektivniji. A Lipicaner je, na primjer? Lipicaner je barokni konj pravljen za laku zapregu. Kod nas je forsiran u Lipici za dresuru, ali on po svojim karakteristikama nije dobar dresurni konj. Za ovu modernu dresuru takmičarsku traži se konji sa daleko izdašnijim kretnjama. To su Hanoveranci, to su Trakeneri, to su Holštajni, holandski konji. Da li postoji doping kontrola za konje? Apsolutno. Jer posle svakog takmičenja ili po slučajnju? Ne, posle svakog takmičenja slučajni uzorak, naravno, ali uvek na ovim značajnim takmičenjima, na prvenstvima, na nekim kupovima. Antidoping kontrola je obavezna. Kao što je obavezan i pre takmičenja vet check za konje. Znači da veterinarska komisija ustanovi da je konj zdrav i sposoban da nastupi na takmičenju. Za turnirski sport konji se obično ulaze u sport tek sa 4 godine. Ili čak sa 5. Znači za kobile nije neobično da se sa 3 godine pripusti, sa 4 godine se oždrebi, nastavlja da se jaše jer je dobro prosto da se oždrebila jednom pre nego što uđe u sport, pa posle kad izađe iz takmičenja, nastavlja da se ždrebi, ne bude ono stara prvorotka sa 13 ili 14 godina. Za galopske trke oni jako rano ulaze u trening, već sa godinu i po dana, tako da oni karijeru završe sa 4-5 godina. Uglavnom su ti konji već gotovi završili sa trčanjem i onda dovoljno su mlade da bi se prvi put ždrebile. A to da se desi da se kobila ždrebi za vreme neke sportske karijere, to je uglavnom možda se desi slučajno, da je ostala ždrebna, da se potrefi dete. I onda naravno ima ograničenje kobila koja je ždrebna više od 4 meseca, prosto ne sme da se takmiči i ima neki rok od 6 meseci posle ždrebljenja, znači do ždrebe da ne sme da se takmiči, ali to se praktično i ne dešava. Sada imate embrio transfer, znači ako imate jako dobru kobilu koja se takmiči na visokom nivou, ima dobar pedigre, hoćete od nje ždrebe, nećete da čekate. Veštačka oplodnja, embrio transfer u drugu kobilu. Tako da ono, vrhunska kobila sad može da da 3 ždrebeta godišnje, a da nastavi da se takmiči, o čemu nije moglo da se sanja pre 20 godina. Gospođo Prelić, da pričamo i o školi jahanja. Mi smo sada prisutni na jednom od časova. Sa koliko godina možda se počne? Mi u principu ne primamo decu pre 7 godina u školu jahanja. Ne zbog toga što su oni sa 7 godina, Bog zna koliko, veći i snažniji nego ovi od 6,
ali dete ipak treba da bude dovoljno zrelo da je u stanju da prati instrukcije. Znači, ovi mlađi njih pažnja drži ko voćnu mu pola minuta, a jahanje ipak nosi neki rizik. Znači, dete mora da bude dovoljno zrelo, prosto da sluša i da pazi na času da bi to bilo bezbedno i da bi imalo smisla. Znači, pre 7. godine deca obično nisu mentalno zrela za časove jahanja. Oni će na prvom času već jahati, znači nema nikakve neke teorijske predobuke, nema nikakvog trenažera. Znači, dete se popne na konja, treba da oseti kako se kreće. Sa svim početnicima u tih prvih, da kažemo, desetak časova, jer svi ti prvih 10 ili prvih 15 časova, tu se rade najosnovnije stvari. Znači, treba da nauče da priđu konju, kako da se ponašaju, pojahivanje, sjahivanje svakako. S koje strane se prilazi? S leve strane, to je isto ono iz neke vojne obuke proizašlo, zato što tako je naoružanje raspoređeno sa njegove leve strane. Sa leve strane konja se prilazi. Sa konjske leve strane, tako je i pribor prilagođen, kolan se doteže sa leve strane, uzda se zakopčava s leve strane. Znači, sve je napravljeno tako da se s leve strane prilazi i podešava, s leve strane se pojahuje, na levu stranu se sjahuje. Sve znači sa leve strane. Sve tako. Sa leve strane. Da. I ko jaše na levu ruku ima prednost. Kako misliš da ko jaše na levu ruku? Pa evo sada kad bi u manježu jahali njih dve, jedna jaše na levu ruku, što znači da je leva ruka do centra manježa, kontra od kazaljke na satu, da. A neko drugi jaše na desnu ruku, sad u ovom malom manježu se to neće desiti, ali u zagrevanju na takmičenju koće, gde imate 20 ljudi koji se istovremeno zagrevaju, onaj ko jaše na levu ruku, on ostaje na stazi, onaj ko jaše na desnu ruku, on ulazi unutra, znači ovaj na što jaše na levo ima prednost pod uslovom da recimo oboje galopiraju. Ako se ja na levo šetam, a ovaj na desno galopira, ja ću se skloniti. Znači imamo pravila u saobraćaju, u zagrevanju. A videli smo ovde na ovom času koji smo snimali, jedna devojčica je učila ravnotežu na konju. Rade vežbe ravnoteže, naravno. Koje su to vežbe? Zašto se rade? Pa prosto da bi dete steklo balans na konju. A i psihološki, oni često kad popne prvi put na konja dete, naravno da je malo pod stresom, da sve mu je novo, nepoznato, to ispod njega se kreće, mrda, živo stvorenje. I kad urade nekoliko tih vežbica, koje nisu baš ni lake, oni zapravo shvate da oni, bez obzira što su prvi put na tom nepoznatom konju, svašta mogu da urade. Na taj način se ohrabre, dobiju poverenje i jako korisno. I sad tu stane. Kako se ti zoveš? Ivo. A koliko dugo učiš jahanje? Pa, nema još godinu dana. A kako se zove konj? Munja. Munja? Da. A jel na svakom času jašeš na istom konju? Da. Jesi već navikla na njega i on na tebe? Jesam. A šta ti je bilo najteže? Koji čas? Pa, kada je počeo da skače. I? Jesi uspela da ga smiriš? Jesam. Jesi ikad pala s konja? Jesam, jednom. Samo jedno? Samo jedno, da. A šta je bilo? Jesi ti napravio neku grešku? Ne, mama je. Mama se umešala, tako? Da. Munje se upašila, da sam pala. Da li vi učite njih kako da padaju sa konja? Pa, da li vežbamo padanje? Ne. Da. Padanje se dešava incidentno, ali pa ima ono par dobrih saveta to, kao kad vidiš da ćeš da padneš, drži dizgine. Ne samo zbog toga da konj ne bi pobegao, nego zna šta je gore, šta je dole. Obično se padne na noge, ako se i dalje drže dizgini. Eto, to je jedini savet koji mogu da dam. Ne treba padati. Kako
kako ti zoveš? Ja sam Aleksandra. A koliko dugo? Ja 3 godine jašam. 3 godine jašiš? A danas si jahala... Munje takođe. Duvo je vetar, a ona ume da skače zbog toga, pa ja prvo da izmorim pre časova. Da izmoriš malo? Pa da. Za ako neko manji iskusan jaše, da ne bude problem. Znači, ako se malo kon izmori, onda je mirnija. Da. Ali ti misliš da se baviš takmičarski ili samo da nauči jaš? Pa vola bih i takmičarski, ali pre svega ovako, da naučim da jašem i dužam s konjima. Preskakanje prepone, ali da? Da. Jesi do sada i jednu preponu preskočila? Pa jesam, ali dosta niske i s jednim drugim konjem. Znači, ne sa Munjom, nego za drugim. Ne, s Munjom. Munja nije neki skakač. Nije skakač? Ne. Koliko je potrebno časova da bi se naučili osnove jahanja? Pa evo neki naš, da kažemo, praksa kaže 30-ak časova za neki minimalan rekreativni nivo, s tim što tih 30-ak časova podrazumeva i neki kontinuitet. Bez 2 puta nedeljno nema mnogo napretka. Čak ima i neka studija koja je, se bavi pamćenjem tih motornih neurona. Motorni neuroni kratko pamte. Pamte 3 dana, recimo. I onda ako neko dolazi, ko uči novu veštinu, da li je jahanje, da li je sviranje klavira, nije bitno. Znači, on ako to radi jednom nedeljno, on stalno ima prvi čas. A ako dolazite 2 puta nedeljno, onda se napreduje. Znači, neće isto napredovati ovaj što dolazi redovno i ovaj što tih 30 časova razvuče na godinu dana od tog posla, nema Bog zna šta. Evo, da gledamo ove vaše učenike dok jašu, noge u stvari služe kao na neka vrsta amortizera. Jeste, skočni zglobi je amortizer. Znači, nema ono baš da se sedi, nego uvek mora malo da se... Što lakše biti na leđima konju, to je poenta. Nekad se i sedne, ali kad se seda, seda se meko. A u lakom jahanju, evo, praktično jahač samo pipne sedlo. Ovo se sad zove lako jahanje. Lako jahanje, jeste, u kasu. U kasu. I onda je što manje da je jahač na leđima konja. Jeste, on samo jedan trenutak dodirne sedlo, odmah ide gore. Čim je gore, vraća se nazad. Prosto to je jedan kontinuirani pokret. U sedlu se provodi minimalno vremena. Ali imate sedeći kas, gde se sve vreme sedi u sedlu. Ivka, ajmo malo sedeći kas. To je sedeći kas. Na kraju da vas pitam, gospođo Prelić, koliko je važan tretman konja posle jahanja, šta sve treba, koliko se treba posvetiti konju, timarenje i te druge stvari? Mislim, konj da bi vas lepo služio, morate lepo i da ga držite. Znači, da se lepo hrani, da se drži u čistom, pre i posle jahanja da se očisti, da se posle jahanja prošeta, da se ti mišići opuste, se odvede na travu da pase, da bude što više na suncu i na čistom vazduhu. Što ga bolje pazimo, on će nas lepše služiti.